U sledećoj specijalnoj muzičkoj rundi u studiju nam pravo sa Kube dolazi Cezar Garcia. Dobro večer, Serbiju, buenas noches. Dobro večer. Bravo. Dobro večer, poštovanje. Con la azúcar, mi gente. Y sigue bailando. Y sigue bailando. Y sigue bailando. To je improvizacija. Bailando, bailando. Pongan azúcar, mi gente. Bravo! Dobrodošao Cezare, jesi li se raspevao? Jesi. Spremao si za igru. Spreman sam. Jesmo se dogovorili da uvek nosiš šajkaču i kako sada šešir? Krao sam mu ja šajkač. Dobro, onda ćemo oprostiti večeras. Pripremi se ti, Cezare, za svoju numeru. Cezar će u svom stilu otpevati poznatu pesmu. Ko je prepozna, prvi se javi da kompletan odgovor, dakle ime izvođača, ime pesme, osvaja 4 poena u ovoj specijalnoj muzičkoj rundi. Ajde. I krećemo. Izvoli, Cezare. Vidiš, dragi, sirovoja nerena. Javila se Cakana. Šta da kažem? Evo ja ću umesto nje. Dragi, Božurove sadi. Ja mogu samo da zatražim